Jedi govno, Stefane. Izabro, tata. Brže ulazi. Frišak. Tata, co su mi pošle? Majke mi... Ajde igramo. Ajde bre, šta je ovo ludat? Ajde. Let's go! Muda. Jel imaš muda? Imam ja, brat. Jel imaš? Čak da vidim, imam. Jesi siguran? Pa, brate, jesam. Gledaj sad. Jebote! A? Šta je bilo? Si vidio, a? Me neko... Nova moda! Me neko sere sad, jebote. Nema sere, sad je tu majku ti jebe u pičku. Ole, sta come non c'ha solo te, caro moj! Ciao! 73-518 paradì componente tuo familiar, mio amigo. Šta si rekao? Kažem 73-518 paradì componente tuo familiar. Ne, ja ću sad kao Pablo Escobar. Parla español? Ne, sad ću ja kao Pablo Escobar. Signore, parla tu español. Plata o plomo. Parla poco español. Ali provali opis ove trke. Very good. Compedre! Ma slušaj bre Pedro, gledaj opis trke, very good. Escuchame. Ti pričaš italijanski, čovječ. Escuchame. Će dođeš do spirale i tu će dostaneš. Misliš, ako uspijem iz prve spiralu, Samo posle tate. šta bude? Samo posle tate. Ne, ako uspijem iz prve sad, šta bude? Ali samo posle mene. Šta bude? Ne može! Pa jel imaš muda da se Pa kažeš? neću, ne može da prođeš pre od mene. Pa jel imaš muda Pa da se ne kažeš? možeš pre od mene da prođeš spiralu. A jel imaš muda da se Neću kladiš? ništa da se kladim. Mislim, znam. Ćeš da se kladiš? Neću da se kladim, ja ne volim da se kladim. Pa ne smiješ? Neću, ne interesira me bem ti mater. Ne! Jebem ti sranje. Puka bi mi opkada da sam se kladio. A pičku materinu! Pičku materinu! Se nosiš! Jebao Dobro te sam spirala, iz prve će prođeš! Gledaj sam poček! Teram ti ga mami. Jao, male! Znaš kako mi falilo? Na kraj sam bio! Na kraj sam bio! Aha. Ha? Gdje si ti? Dole? Kako dole? Pa lepo, spustio sam se. Čekaj, prošao si! Nisam prošao spiralu, ja se vozim, tražim ribe. Da me jebeno seš. Moj sine, ljubite tata, sad ćeš da paseš travu, jebao sam ti majku. Kako jebote? A, kako? Ti kaže tata. I sad će dobije DNF. Živa istina. Posmatrajte ga, ljudi. Tako da igraš, sa mnom da igraš trke, pa si ti normalan, bre. Sad sam se uključio u formu. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Jebeo sam ti mater u pičku. Ovo je čip neki. Jebao sam ti majku. Stefane! Stefane! Stefane, jebao sam ti mamu za ovo! Ću sudavit! Ću sudavit! Stefane, kako si ti pre... A pa što kaže? Sad ti dobri telefon! I ne promanjuje da mu piše drugi! Jeli bre? Jao, tata! Pa kad si prošao pička ti materina? Jer ovdje imamo laptop.
Tu sam kod laptopa, šta treba radim? Hak. Ajde, ti brani me! Pa će da ubij mene. Ako te branim, će ubij mene. Čekaj, moram da uzmem malo... Local C disk. Šta je local? Access denied. External. Hack connect. Brute force access. Tata, ajde pusti mene, ja ću. Evo, hakujem! 81, 51... Šta je ovi brojevi? 63, 34, 85... Mora da stopiraš na nešto si jaju. A? Jao, daj ja ću da hakujem, ne znaš ti da hakuješ. Ajde, onda ti hakuj. Pošto ima različite vrste hakovanja. Da, ti si hakler. Pa ja sam vežbo. Ja, majko mi. Aha, šta je sad? 52, 76. Pazi, ovaj isto ko ja broji brojeve. 52, 76, 52, 76, 52. Evo, ja malo prije bio opet. Dobro, nemoj da žuriš, nema ovdje čisto sve. 52, a imam ovdje 30 sekundi. Da. Evo ga. Press any key to continue. To je to. Čekaj da uzim. To i to. To je to. To je to. Rađeno sve. Uspio sam. Šta je ovo, droza ovdje, nije? Nije droza, dolazim vam. Ajde. Konačno! Živa istina, evo sam. Tu je! Bio je u Švedsku! Jeste. Putevi su se razišli! Strašno posla. Otišao tam tražio maline! Nemoj više da pričam, će se rasplačem. A sad se vratio! Jeste. Tu je! Da pokažemo svima koji su krajevi na ovaj GTA 5! Ćemo i cepa boljašnicu, Znaš kako mi rade prsti? Dobro došli! Propas! Alo, tišina bre tamo gubitno. Nisam tebi ništa rekao, kažem mojim fanovima. ali Veliki pozdrav pazi moje sad. fanove. Donosom vam maline. Šta? Vidite moj gameplay sad, a? Kurac! Moj gameplay! Bre, slušaj bre, mani sad to, slušaj ovo. Kaže da je Osiris ovdje, custom Osiris. Kad ti tela, Seri! Narode! Ovo neće da vidite ni u filmove! Ne, brate. Arhitekta, uteramo ga mami. Šta stavi ove kamione koji Gledajte, moj gameplay sada gledate! Ne seri da si uspio! Moj gameplay gledate, bre! Ovo sam ja! Letim ko Superman! Spali mi bale iz usta, nema veze! Da imam... Ne! Jebem ti život u pičku! Neće da se... Nisam teo to! Eno ga cilj! To je cilj, jebem ti život u pičku, di si? Ti sad ti Dobre! Jebote, kako si skočio? Šta znači nova mašina? Kurac! Bio sam malo! Zbog maline! Jebaću ti mater! Šta je? Pa šta sam se udario, bre? Isključite slušalicu, kurac! 19. sam, 20. sam, da Bog da zadnji da budem! 16. maline! Jao, Sad se to je srećem. ona zajebana! Što ne mogu da se obrnem? Pa ne može! Pa ne mogu se obrnem, sve ti jebem da si kolesto mesto, alo! To ne može niko. Aj smej se da ti jebem mater i tebi baš. Uvek jebem ti trku da ti jebem mrtvu! Veturio sam se, uteram ti ga u trku! Jesmo! Srećni smo, ja sam presrećan! Jebem ti moraj, ti jebem! Zajem! Jebem ti, sve ti jebem! Gledaj padnem! O, forsiraj. Vidi padam, padam! Vidi go! Vidi ga šta pade ovdje. Govna! Vidi ga šta pade ovdje. Go! Vidi ga šta pade ovdje. Go! Vidi ga šta pade ovdje. Go! Ne mogu da idem! Ne mogu da idem po ovom govnetu! Klip. Šta bilo? Pa evo vidite kako vozim. Jel vidite kako vozim? Ne Evo vidi ovo kako će da bude voziš. vožnja. Ako ga sada pobedimo, onda znajte da je pobeda. Ta Ovo je pobeda, challenge za pobeda. njega. Znači, izazivam Muđu u sljedećem klipu da radi ovaj challenge koji ja sada radim.
A šta ti radiš? Neću da radim. Šta laka? Ali čekaj, jel si ti normalan šta sad radiš? Šta radim? Vozim bez oči. Baš me briga, ne interesuje me. Izazivam i tebe. Ali si ti svestan da ne postoji šansa da ti pobediš. Svestan tog? Ja to skinu. Šta? Skinu si me. Šta sam radio? Skinu si me. Nisam skinuo, ej! Vidjet ćeš kad ovo! Jok, skrećeš tako opasno, ej! Naučio sam! A? Evo, gledajte u klipu. Ajde bre! Ajde bre! Ja sam završio prvi! Prvi sam. Ajde bre! Šta bre? Počinje druga trka, ej!